Како сам гладна. Гладна сам. Јо, да ли то мала Дженнифер плаче? Бака. Морам да пожурим. Изгледа да сестра плаче. Сестра. Јо, морам да идем. У соби поред неко вришти. Кувар. Морам помоћи Маленој. Што је било, душо? Зашто плачеш? Огладнила сам. Одлично, прво хоћу колачи. Једноставно. Спремит ћу их, душо. Ништа не обећавам, али покушат ћу. Шта да радим са овим? Чему служи овај круг? Али оклагију знам да користим. Душо, шта ти је лоше урадило тесто? Види како треба. Лагано и полако. Без журбе. Затим треба исећи кругове и ставити их в тепсију. Хајде, идите у рерну, будући колачићи. Ништа ми не иде. Имам идеју. Колачи се округли, зар не? Дакле, могу само исећи круг из теста и не компликовати ствари. А најважнији састојак су бомбоне Skittles. И ја бих радо пробала такви колачи. Није лоше, душо. А шта је са мојим колачима? Па да, као и увек, савршене су. Немам коментара. Моји колачи су право уметничко дело. Одмах се види да их је правио професионалац. Погледите какво дивно куће од меденјака сам направила. Успут, хвала на идеји. Кров ћу украсити Skittles бомбонама. Последњи корак. Шећер у праху. И као да је на моју кућицу пао снег. Не могу да верујем. Душо, твоји колачи. Јо, ово личи на мали пожар. Морам хитно извадити колачи. Надам се да их још могу спасити. О, не. Изгледа да се овде више ништа не може учинити. Да ли се то колачи? Нисам сигурна да се то може јести. Шта имам овде? Вау! То је кућа од меденјака. Тако лепа и тако укусна. Одушевљена сам. Ова кућица је победила. Није могло бити другачије. Ја сам професионалац. А сад желим хамбургер. Пожурите. То није тешко за мене. Мада, можда и јесте. Је ли то млевено месо? Фуј, одвратно. Знам. Уместо овог гадног млевеног меса могу користити чоколадни намаз. Одлично ми иде. Свака ми част. А како су остали? Такве мирисне лепињице. Али морам их испржити мало. Треба да добију румену кору. Ма шта ви знате о румене кори, бако? 1, 2 и хамбургер је скоро готов. Није лоша. Али најважнија ствар у хамбургеру је сочна пљескавица. Позајмит ћу млевено месо. Хвала. А сад треба ставити будућу пљескавицу у тигањ и мало сачекати. Мамице, драга, шта си измислила? Смири се, бако. Све ми је под контролом. Одлучила сам да испечем манчмело и да га ставим у хамбургер. А сад иду, желе бомбоне. Горњу лепињу треба јаче стиснути и то је то. То је цео рецепт. Како вам се свиђа? Не разумем зашто се так мићете кад ћу свакако ја победити. Само погледајте ове пљескавице. Додат ћу још сланине. Меса не може бити превише. А сад остаје само да распоредим поврће и сир по слојевима. Сложите се да један слој је баш досадан. Али ако направите више слојева, то ће бити занимљиво. Ма ја сам најбоља овде. Свака ми част. Е, па не. Не планирам да изгубим. Стављам све састојке. А сад сосове. Не треба их штедити. Сипат ћу што више. Јао, какав диван хамбургер. Још мало и добит ћу златну корицу. Јао, душо,
Nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro spalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam trostpratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jau, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nagetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nagetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja. Umočiti meso u njega. A zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nagetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Ja znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotaću nagetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo. Izgleda da je uspelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to, Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. E, sad je savršeno. O bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nagetse? Ukus je najobičniji. Okej, probat ću sledeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu. Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. A, pizza. Da, to mogu. Ovdje je potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir i naravno kobasica. A, žao mi je da vas umetam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad nećeš goditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jau, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa. To je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidi šta radi. To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje Dagnje.
Jelo, visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa, koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pice su spremne. Belisimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Fuj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da. Kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile teste da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jestivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati manšmelu i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svideli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno, treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj, uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako, gledaj, ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također je sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne, ne smeš da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mija zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči.
А evo ga, taj poznati zlatni odrezak. Pitam se, hoće li se svidjeti devojčici? Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću. I ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodaću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo. Neverovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Neverovatna ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica, kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske, znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan, onda drugi i ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zaleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatruju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Eh, ja neću uspeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodaću Nutellu. O, da. Obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanio Nutellom da su kroasani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče. Uspećeš drugi put. Kroasani su se ispekli. Došlo je vreme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalijem domaći skuvani krem. Dodaću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli kroasani od brata izgleda užasno. Ne bih trebala da ih proba. Kroasani od bake su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno.
Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, kroasani od šefa zauzimaju prvo mjesto. Jel vam se svidio izazov? Onda što pre zapratite naš kanal Barada. Čekate još puno svega zanimljivog. Vidimo se uskoro!